Svetlo života, vaš YouTube kanal. Postoje žene kojima menstruacija kasni, a da trudnoća nije u pitanju, može izostati iz niza drugih razloga. Neki od njih su rana menopauza. Neke žene ulaze u menopauzu i pre 40. godine. Mada se to ne dešava tako često, trebale bi se konsultovati sa ginekologom ukoliko dođe do prestanka ili neredovnog pojavljivanja menstruacije. Stres, glavni okidač za mnoge promene u našem organizmu, može dovesti do poremećaja rada hormona. Posledica je kašnjenje menstruacije čak i do 2 meseca. Lekovi mogu imati pomalo čudan uticaj na naš organizam i dati mu signale da obustavi menstruaciju. Na spisku tih lekova su antibiotici, antidepresivi, pilule za kontracepciju. Promene težine, naglo smanjenje ili povećanje telesne mase takođe može poremetiti rad hormona, pa menstruacija može izostati. Za ovulaciju je potrebna masnoća, ako je nema može doći do izostanka mesečnog krvarenja. Vežbanje. Naporno vežbanje može zbuniti telo koje reaguje na nepredvidiv način, pogotovo ako ne vežbate redovno. Usled trošenja velike količine energije, telo deaktivira one procese za koje smatra da su nebitni u tom trenutku, međutim, kojima je i menstruacija. Loš san. Nedostatak sna ili loš san je još jedan razlog koji utiče na izostanak onih dana. Na san veliki uticaj imaju rad u noćnoj smeni ili promene vremenskih zona. Ukoliko ste zadovoljni sa nama, prijavite se na naš kanal i podržite naš rad.